Ove subote o 13 časova u emisiji Život u trendu. Pošto smo ovde u vašem porodičnom stanu u Trsteniku. Nekako ovde najlepše spavam. Koje su mane srpskog naroda? I ovo je jedna klasična mašinska industrija. Sada želim da vidim i vašeg supruga. Mi uvek tražimo da pripadnemo nekom ili nečemu. Nemojte ih zvati provincijom. Ti elementi koji se stavljaju u mašine. Kao neki opasan lik i svi će se mene bojati. Prestali ste da budete moji studenti. Ja. Krivac za moj ulazak u politiku je moj muž. Ali moram da dam jednu zamerku. Ovo je klasično muški posao. Bila sam profesor mašinskih materijala. Subota u 1, TV Pink.